da noite. King, brate, a? Pa normalno, ostat će biti. Kako je bola u mojoj duši. Dobar dan. Dobar dan. Draga elito, pre svega šaljemo Marku 1000 dinara na ime dnevnice za moderatora jučerašnje debate, a osim toga šaljemo Mileni i Janjušu po 1000 dinara za prošlonedeljnu radio emisiju. Hvala. A sada je vreme da počne današnja emisija na Radio Amnezija. Osim na televiziji Pink, kao i uvek će emisija biti emitovana i na Pink radiju na frekvenciji 91.3 MHz. Nadamo se da će učesnici koji ne učestvuju u emisiji slušati i komentarisati dešavanja u današnjoj radioamneziji. Pozdrav, veliki šef. Pozdrav. Imaš vodu, imaš, dobre.